Halo, glavni arhivator čvrka. E, baba, ti si, šta radi? Šta je radila? Snela jajec, verglanka. Boj zapisala, koje je to? Deseto? Dobro, dobro, samo zapisuj. A šta mi radi graor drugi moj, a? Kako mi se drži, a? Pa da šepuri se ko nemački oficir za vreme rata, nego šta. Pa mora da ovlada prostorom, znaš? To je sve njemu novo, sipinu kozdadi. Da, da, samo gledaj dalje, važi prijatno čuć. E, baba, baba, je li dobra slika? Čista, ko prvi kanal. Dobro, ajde, uživaj. Aj, šta ćeš? Halo, glavni arhivator. E, baba, šta je bila? Šta je sad bila? Pipika se premestila na gredu. Nek, nek se premestila. Gledaj dalje, važi. Kokoška je ona, ona može da se premesti di oće. Ne može da leko da leti, ali može di oće di. Dobro, baba. Dobro. I šta još? Baba, da ti kažem nešto, vidi. Ja nisam tražio direktan prenos telefonom, znaš? Ne moraš me za svaku sitnicu zivkat, znaš? Samo kad se nešto krupno desi, onda k me zove, jel ti jasno? Da. Ne moraš me baš svaki minut prekidati, znaš? Važi, na posao sam, baba, da ti pojasni. Prijatno, prijatno. A Bože, svašta od žene. Mislim, neću ja se mešam, Đorđe, ali ne može da se radi. Pa šta će pa ona, šta da ona zna, ona je stara žena. Pa šta dešava? Pa uzao sam kamere u Nemačkoj. Kak je sad, ne razumem. Kamere u Nemačkoj sam uzao. Razumem kamere. Šanjika povezao sve na moj televizor. Gde ste stavili kamere? Pol kokošinec. Znaš kad uđeš, gdje je bakrač? Znaš kad uđeš, gdje je bakrač? Zeleni onaj. Zeleni što se gurkalo unutri kad su bili deca mala. E, tu je prva kamera, onda ti imaš drugu, onda treću. Onda kova odole da vidi kad izlazi jaje. Znaš, tako smo i rasporedili, da. I šanjika uvezao sve na televizor i sad baba, znaš, kao na farmi, vidi sve šta se dešava. Ne mora da izlazi iz kuće. Ona sad iz svoje udobnosti foteljske prebacuje, znaš, da češe se, ima onu ruku drvenu i češe se i prebacuje, znaš. Potpuni monitoring situacije. Potpuni. Da. Mi, svak vam čast, majke mi, to uvek mi je divno kad neko hoće u svom poslu bude najbolji. Ja se trudim isto i u ovom našem poslu da ajde izguram, recimo nešto. Mislim, ali sviđa mi se što i vi u ovim godinama opet pokušavate da ovladate i tim novim tehnikama. Ja ti kažem, tehnikama. To je meni deda Ignjat rekao. Samo vrhunski odgoj može da proizvede vrhunsko pile. Jebo, odnosno, da je raspon krila to. Da on može da razvuče novo. Ne odvaja se u televizor. Pa čovječe, dragi, počelo da gleda taj reality program, ovu farmu, razumiješ? To je sad počelo. Ma nema, pa ja kažem, ja ženska glavu, pa neće se veš sam upeglat i oprat. Pa neće ručak sam skuvati, čovječe, dragi. Lijepo je, kažem, u lice. Ma ne, i šta sam ja, eto, na kraju šta je dočekao Dragan Torbica nakon 27 godina braka? Pa šta si ti? Da mora čarapu na rukom da cijedi. Pa jesi do sad cijedio čarapu rukom, jel? Pa jesi kuvao ručak do sad? Po 12 sati kad ti dolaziš na posao! Pa jesi menio pločice u kupatil, pa do sad si mogao da renoviraš nork! Pa što sam ja kriv, pa to je s Mikim brat se povezao, brat. Sad je to sam i ja zato kriv, jel? Što se s Mikim brat povezao na totalnu televiziju od komšije, razumiješ? I sad ovi po cijeli dan se gleda farma u kući. Ja ne mogu više, čovječe dragi, budim se, liježem, pijem kafu sa Erom, sa Gljivom, sa Tarotom, sa Ekretom, sa Zoricom, razumiješ ti meni? Realno, morate to rešiti, mislim, to je dno od programa, šta treba da vam i deca to gledaju, mislim... Pa šta on zna? Ja sam mislio da ste ozbiljniji čovek, da ti nećeš uopšte prebaziti na to. Hala, glavni arhivator čovjek. Šta je bilo, baba? Šta sad opet zoveš? Molim? Pijani Žika spopada Fručilovićku u kokošincu? Šta su radili? Hranilice mi isprevrtali, ove nove. Uterali. A ona šta radi, jel se brani? Ne čini ti se baš da se brani, jel? Dobro. Slušaj, zaključaj rezu. A ja kad dođem, zapamtit će me, ima kajiš debeli da radi. A ti nemoj da gledaš, slučajno. Odmah prebaci na moćne rangere, jesi čula? Prebaci na moćne rangere, oni lete. Dobro, ajde, prijatno. Čovječe, dragi, kako je njima lako u životu tim zvijezdom. Aha, ovima, pa, da. Je, pa to ne plaća struju, ne plaća grijanje, ne plaća komunalije, razumiješ? A što je najbolje, još nema mobilnog telefona. Možeš se derat, to je daleko od civilizacije. Ti se možeš otići u šumu, derat se koliko hoćeš, s kim hoćeš, razumiješ? Pa ti možeš isto sebi to da priuštiš, samo se vratiš u zavičaj. Ajde, ma nemoj. Kakav si to čovjek? Što, a ti znaš za moj problem? Ti znaš ko će mi kredit vratiti? Moje švajcarce. Pa i znaš li ti da oni 5.000 evra dobijaju samo da dođu tamo? Jer moraju ispati za 5 dana. Yes. Opet 5.000 u džepićem. Ja 5.000 kad bi dobio.
Pa ja bi prodisao, ja bi nova plućna krila bi mene izrasla, razumiješ? A ne vredi, ja nisam poznat, ja nisam ta branša. A ovi su baš poznati, mislim, evo. A kako nisu poznati? Pa evo, gledam, pazite, evo, evo, ko je, vi meni recite ko je lepi Mića, ko je lepi Jova, ko je lepa Lana, mislim. Realno, ja mislim, mogo bi tako da bude i lepi Dragan. Iskreno, vi možda niste poznati ovako šire, ali ste vi mnogo simpatičniji od svih tih ljudi. Ja sam to juče gledao. Vi ste mnogo simpatičniji, svi vole brku pod jedan, je li tako? Pa dobro, šta sam znao, ajde, vidite, farma je vama. Pa što? Pa šta mu govori? Pa ti znaš šta je u stanju da uradi za novac? Sad pred penziju da ide da se bruka. Što bi se brukao? Pa šta ima veze? Pa ja vam kažem, vi ne znate da su reality programi jedni od najplaćenijih formata, najisplativijih. I vi shvatate, šta je to? Postavite 5-6 kamera, ljudi tamo i sami oni prave i da jedu i sve, to se sve poveže, uzmeš, prodaš, opa da vidiš njima kad dođe. Njima samo da se dovate, to je njima. Pa nema veze, ja ali ima tu i sponzori i ovi i oni, puh, dobro je to ja para. Ja sam iz prošle one Farmer Miloša dosta naučio, razumiješ, pa, od taktici igri. Pa, vi bi prošli, ja vam garantujem. Kako je pobedio, znaš? Ja vam garantujem. Kako nije pošteno zaradio. Ajde, nemaj da pričaš. Pa šta kao, nije, što je trebalo. Nije, ništa, ja vam kažem da ste vi drugim trebali da pokušate, jer to su odlične pare. A koga to još zanima, Boškić, di tu mogu pare da se uzmu? Nemojte da pričate, pa naravno. Ne vredi da vam objašnjam, ja sam to na fakultetu učio. To je najisplativija moguća stvar. Čekaj, stani malo, Boškić, molim te. Pa nemojte da vas vozi, molim. A žigla mi je ostala upaljena, ona samo gleda farmu, izgorit će mi kuća i žena. Halo, baba, glavni arhivator, čuvar Kvipra. Jesi ono dvoje još u kokošinicu, a? Jesi oni dvoje još u kokošinicu jer se uterhaltuju dole? Znam da ne gledaš, a nemoj mene da mažeš. Odmah zovi šaljiku električara, nek dođe, nek prispoji to sa videorekorderom što imamo. Da, da, i nek sve snima, jeste. Pa tako ćemo dobiti realities program, znaš. Kaže da to može da se proda na televiziji, ogromni novci da se zgrnu, znaš, najisplativije od sponzorstva. Da, da, gledaj da i ništa ne ometa. Ako Žika radi, samo dodaj rakije, važi. Nek se dobro narajca, bit će svašta.